Manje, mnogo. Ne, ne, ima više. Manje, ima ih 11 od 94 i... i 6 od 100. Ne, 17. 15 od 15. Pa nema, vide brzo, 45 minuta trpe. Ne može brzo. Može, ne, ne, ne. Znaš što, da sam ne došao kući u 9 ili 8, to je isto. Mađer kaže minde, sve. Dobro, mene minde. Sve me je. Ja sam došao, pa sam došao. Bože, ljudi.